Da, ja sam rekla, ako ti samo sebi, bre, nisi prijatelj, devojko. Pa se pitaju, pa džaba je glas da peva kao Beyoncé, te bra, džaba kad je debil. Kako nije uspela, bila je u najpopularnijim zvezdama Granda, u najpopularnijim se zove zvezda Granda. Devojka je išla na turneje, ona bila favorit, te bra, da pobedi svi. Devojka, debil, brate. Što nije uspela, zašto je debil? Ti! Ja kažem, malo devojko, ja te nisam videla. Ti razumeš da ja tebe nisam videla. Kaže, jesi, jesi, namerno si to uradila. Znaš, meni bitna, ja sam znala ko je ona, ja sam nju namerno iskolila da bi se ona uvredila. Izvini, Nadežda, krivozubo škljocalo. Kako to kretene? Ti si sirovina, pa ti si za nju institucija. Znam s kim se je bavala, znam, sve si. Pa, ne. Ne, bra, što bi ja to preto njemu moja sestra, boli me kurac. Naravno, ti nisi takav čovjek, niti trebao da to pričaš. To što ona samo sebe pokazuje kakva je, ništa više.